132. dan protesta naroda u Beogradu. 132. put narod se okuplja ispred Narodne skupštine Srbije. Kad ti moliš sina svoga, spasitelja Hrista Boga, spasitelj će nama dati, jer ga moli Božja mati. O, presveta Božja mati, Bogo nevesto, Hristu Bogu ti si bila, telesni presno. O, presveta Božja mati, Bogo nevesto, Hristu Bogu ti si bila, telesni presno. O, Božja mati, od sve Dobro veče svima. Dobro veče. Evo, nije loše, nije loše. Može samo jedno pitanje. Kako komentarišete nove mere koje se stupaju su od sutra uveče na snagu? O 9 uveče nema kafića, nema prodavnice. Jedino ćete moći da se okupljate ovde. E, pa okupljamo ćemo se tu, pa po svojim stanovima. Ima da pijem kolud. Ja i tako, ako holišem se, ne dobro. Ne može mi niko ništa. Ja i tako, ako holišem se, a kad se fino izalkoholišemo, onda dolazimo ovde da pravimo zup. Tako je, kako vi, Branka, to komentarišete? Pa dobro, ako je do 9, mislim, šta sada? Ali posle 9, šta? Posle 9, znači, kafići neće moći da rade. Prodavnice neće moći da rade. Mi izlazimo. Mi ćemo moći jedino da se okupljamo ovde. Još uvek nisu napravili... Još nam nisu ukinuli gradski prevoz. Da, znači, da ipak vode računa o tome što mislimo. Previše se igraju, ali najavljuju, to je onak visičko koje jeste najavljuje. Danas svi komentari su Šešelja, kao Šešelj je super odgovorio, jer je rekao da ne mogu da vakcinišu, prisilno vakcinišu odrasle, ali mogu deca. I to svi preskoče. Izvoli, Branka, izvoli. Dobacuje mi neko nešto. Svi preskočili to, Šešelj nije ništa pametno rekao, šta rekao da treba da nam oduzimaju decu kao što je ona rekla. Samo neka probaju. Ja sam danas rekla, treba da se skupi 100 ljudi, neki mode svako na kućnu adresu. Nek se ne bahate toliko, nek se ne bahate. Ovo do 9 ako zatvaraju, meni posle 9 ne treba ranja. Kafić mi ne treba, evo tu smo. Znači, nije još uvek došlo do... Još uvek nije. Još uvek je podnošljivo. Hvala vam, Branka. Pomoli milom Bogu da pevamo pesmu
ove godine na Kosovo.